raja, nije to sad takav auto da ti možeš naći 100 razbijenih GT Eurova. Mislim, ono, pratim tržište, ali dosta vas je slalo ispravna auta, ja nemam toliko para. Znači, skontajte na auto od, i da ga nađem za 40.000 eura, jedno mi subija prođe. O, kako me nikada ne mogu da prebaci. Ja. Od onaj 80.000 maraka vi imate tu skoro 15 do 20.000 maraka carne i poreza. Tako da bi ja uzeo, kad bi ja uzmo, jel, a morao bi uzeti Facebooka koji je malo skuplji, ja ne mogu proći ispod 130.000, ja nemam, znači, raja ni blizu. Gledao sam raja, znate šta je najveći problem? O tom sam vam pričao već par puta. Problem je što prva generacija GTR-a, ona od 480 konja, 460 koliko su već pravili, ona se ne može dovući zato što je Euro 4. Znači, norma ne odgovara, ja moram gledat facelifta koji je dosta skuplji i malo prije sam pričao, 40.000 eura, onda imaš jedno 5.000 maraka da ga dovučeš, kontejner i sve, to je sveć na neki aerolupan 85.000, imaš crni porez za tu neki 15.000, treba 100.000. Ja nemam raja te pare, to je puno za mene. Radim, na to mi je skupljam, bit će, ali trenutno ništa od toga. Osim ako ne izleti, kažem, neki udaren ispod cijene, pa da ja to polako pravim, više bi volio, ali bilo kako bilo, doćemo do tog GTR-a.